Gde su ljudi naš ponovu Sake Full TV i danas ćemo sakrivati lopte. Danas igramo sakrivanja lopti. Okej, okay, idemo na papir, kamen, makaze. Idemo na papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Dođemo lopet. Ja sakrivam. Zatvori oči, nemoj da gledaš. Samo pazi da ne davide. Ljudi, morat ću da ljudi, vidimo se kasnije. Okej. I ja ću prekinuti ljude dok ja ne sakrijem. Ćao. Možeš da kreneš. Aha, ja da snimam. Da, ponašao si pogrešno. Znam da sam... Dobro došli ponovo. Sad tražimo ovdje. Ovdje nije. Nije ovdje. A ovdje. Da, neću da kažem, onda bi mrdak pomogao. Tu je, ovdje je mrdak. Našao sam je. Ovo je, ne. Moraš sve četiri da radiš. Da, sve četiri. A, ja sam već našao dve. Evo, možete da vidite. Evo, ove dve sam našao. Gdje bi moglo da... Našao sam. To su tri, zar ne? A ti ima još jedno. Još jedno koje ne moguće da nađeš. Golden Chelsea. Golden Chelsea, Golden Chelsea, Golden, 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 Chelsea, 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 Golden, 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 Chelsea, Chelsea, Chelsea. To je pravo ako da se nađe. Neću da ti dam uputstva. Ja ću samo ovdje da stojim. I da, ovdje smo u Davidovoj kući, da. Možda ga znate od GTA 5 ili od FIFA 15, moramo da završimo klip, ćao.